Deste bre ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas ćemo igrati Brawl Stars i da pozdravim drugare. Zdravo momčevo, zdravo Marko i Dragan, zdravo i Đole. Danas ćemo igrati Brawl Stars. Vidimo kog ćemo brawlera da uzmemo. Uzet ćemo... Aj, Penny! Uzet ću... Rosu ću da uzmem. Idemo na game. Počinje novi game. Evo ga, novi game. I sad je iz nekog razloga blizu ovo. Bili smo tamo skroz. Ali sad se nešto update-ovalo da smo, ja mislim, blizu ovde. Mislim da se update-ovalo, ne znam. Nestaju kutije. Ne! Nemoj da me ubiješ! Nemoj da me ubiješ! Neću na tebe da te ubije. Au! Au! Esi! A! Ne! Ubićemo! Ubićemo! Uću ja njega. Ne! A! Ima malo helta. Sad više nemam. Ubini tu glupu. Evo ga. Au! I opalite like. Hoću 10.000 lajkova. Ubi Rosu! Au! Evo kad dobar brawler. Ne umro sam. Mrzim kad umrem. E, dobro, moram. Ti, pobedit ćemo ovo. Dva. Ajde, ubih. Nice. Ja zabušavam, nice. Tako sam i rekao da će Rosa da te ubije. Nice, Rosa će da te ubije. Evo ga. Pobedili smo. Šta će ovo zvezdice kad se ovako urade? Ne znam šta to znači. Samo znam da mnogo dobijam iz megaboksa. Nice. Ću da uzem nešto. Nešeli. Brok. Uzet ću Colta. Imam skin za Colta. Imam skin za ovog koji baca flaše. Idemo Colt. Evo ga, nova partija. Ne znam da li ću sad da pobedim. Ajde, igram sa ovom. Penny. I vidio sam da je neki brawler složen od Penny i nekog duha što baca karte. Utamuje karte. I baca pare što Penny. Novčiće što Penny radi. E ne, eno ga brawler. A, evo primo. Ne, umro sam. Ajde, ubih Shelly. Znam da je Shelly dobro im... Mislim, a, nema gadget. Što? Što je ovo? Ne znam da li... Treći. Ne. Neću skipujem. Ja ne volim baš to da radim. Evo ga nova partija. Nadam se da ću opet da pobedim. I evo ga ovaj što baca vatru. Ali dobro mi je, brate, ona. Evo ga taj brawler kome sam pričao. Ajde, ubi nekog. Udari. Udari nekog. Ajde, udari. Ovo puca nešto. Pa vidite. Ajde, ubi me. Ajde, to, nekoga puca. Ej, ajde, probi da nas ubiješ. Ej. Okej, ja sam ga ubio. Idem da mu uzmem stvari. Ne. Evo ga dobar brawler. Ne znam koji je ovog brawler. Au. Ima otrov. Ima otrov kovali. Crow. On ima helta. Nemoj da me ubiješ. Nemoj, beži. Beži. On je spawnuo se brawler. On je... Ima Colta istog. Nice, brate. Brate, ovaj samo stoji. Ovaj samo stoji liko adno. Što ovaj radi? Ovaj liko gubio.
Ajde. Postavljaj se. Ne. Ne. Što? Ubi utu. Nice. Okay. Ide. Pa pobedit ćemo. Ne. Ovde su. Ovde. Nice. Okay. Dobro, pobedili smo. Kisem, pobedili smo. Uzet ću ja ipak Rosu. Ja s Rosom dobri. Ne! Ovdje imaš mi druga igra. Da mi je Rosa. Rosa de... Evo je Rosa. Nijem koji... Ovo je u igri, brate. Ovo ima sve tri igrača, ne možemo sa njim. Igramo. Idemo u novu partiju. Igram s dobrim brolerom. Eno ga je Leon. Ne znam da li... Ne znam koliko Leon može da se kamuflira. Jer kada je test, onda onaj robot što puca udara nas. Kad smo nevidljivi. Što ne razbijaš koske? Trebamo da razbijamo ove. Evo ga primo. Koga on ubio? Primo, ko si mu? Da, ubio me. O, jedan health mu je ostao. Nije jedan health, ali ga ubio. Mislim, imao je više od mene ovoga. Ovo ima 8, brate. Ovo ima 2 samo. Dobro, 4. 4. Bibo. Primo, gde si? Hoćeš da utru? O, ne. Pa džaba ti ovo. Ne, bit će me. Ne, ništa ti je usta. Četvrti smo. Četvrti. O ne, nemoj skipuš. Ne, skipovo. Skipovo, ne znam. Otvarajmo kutije. Evo ga. I... Mega Boss će sledeći da nam bude. Ubij Brawlera! Ubij Brawlera, nice. Ja sam ga ubio. Ja ne volim kad umrem. I pišite mi, i recite mi da li vi volite, da li vi ne volite kad umrete u Brawl Stars. Ja ne volim. Što voli? Ne! Evo Colt, jesu Colt, vjerojatno. Smo skin. Evo ga, imamo 6, ovo ima 0. Okej, ubi ga. Ovo je jedan tim. Pite, ovo je jedan tim. Ne, Bu je jak, brower. Au, a ovo je stignem. O ne, ne, bit će 2 ako mene ubiju. Ne, da. Nisam dobro i sa ovom. Uzim drugog. Din Konga ću da uzmem. Aj, Broka. Broka ću da uzmem. Ne, igram drugu igricu. Igraću. Čekaj, što ovo igra? Ovo igra ovo, nice. Ja ću da igram ovo. Okej, nice, evo da ga... I se premio. Ja sam uzao brovera. Ja krećem. Nemojmo da izgubimo. Šta čekaš? E, beži, radim za potrebe klipa. Ki šest. Da ima 6 igrača ovo. 3-3. Evo ga. Onda ćemo... Imaju jak brojera! Mi nemamo ništa! Mi nemamo ništa! Au, kako znaš gde sam ja? Ubit ćemo prima. Nice. Jedan manje. Jednog jak brawler. To je oni što baca pare. Idemo tamo. Oni su još samo živ. Nice, troje protiv jednog. Easy man. To pobjeda za nas. Jedna partija je naša. Ue! Ue!
Ubit će me ovog... Ah! Ubio sam jednog! Ubio sam jednog! Nice! Nice, mene je primu ubio. Ajde, ko utubi ga! Ne, samo jedan je ostao. Ajde! Za potrebe kuipa. Ajde, ajde, ajde! Za mene! Ajde! Ne! Ubijači brower! Još samo jedan! Ajde! Amen! Yeah. Ajde, imamo još samo jedno! Se mogu ja da prebacujem preko zidova. Gde ste? Gde ste? Gde ste? Gde ste? Ubijte ga, ubijte ga! Ubij ga, Colt! Colt, ubij ga! Ne! Ovo su pobedili. Treća puta. Evo ga karte, oni spavljaju. I para, šta je ovo? Karte neke. Da primimo. Igram. Igrat ću ovo. Ne, neću to da igram. Nego ću ovo. Igrat ću sa Coltom. S Coltom ću da igram. Imam flash. Flash Colt. U, promenjena mapa. Jeste ovo to? Ovo ta igrica. Imaju ponovo dobrog brawlera. Ne. Okej, okay, nice. Ovo je još samo dobro ostao. Ne, mrzim kad umrem. Ajde, Brock. Ajde, Brock. Šta stojiš? Imaš mnogo helta. Šta stojiš tu? Imaš se puno helti. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde, amen. Ja, Colt. Evo si mi ništa nisam napravio. Ajde, ja sam Colt. Ja nisam više ovaj. A, brote. A, to nice, ostale dva. Ajde, brate, koliko ste glupi. Ne možete ni ovo da gleda. Ne! Ne! Ubijao primu! Ajde, primu, ima više helta u tebe, Colt. Ame! Ne! O! To je bilo to što se tiče ove epizode. Ćao!